bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja KTV televizije. Vaš i moj večerašnji gost je gospodin Mihajlo Ulemek, bivši pukovnik Srpske dobrovoljačke garde. Jesam dobro rekao? Je, odlično. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Kako je nastala Srpska dobrovoljačka garda? Pa Srpsku dobrovoljačku gardu je isključivo Željko osnovao od 90. godine. Je Željko sa 19 ljudi u manastiru Pokajnici, tamo su oni zakljali. Željko je osnivač garde, Željko je bio u to vreme, zvali su ga tata i bio je tata garde. Do svoje smrti svi su ga zvali tata i on je isključivo, zahvaljujući njemu, je Srpska dobrovoljačka garda osnovana. Je li manastir Pokajnica namerno odabran da bi se ti ljudi koji su se zakljali pokajali za nešto? Pa vidite, da vam kažem, nikad na tu temu nismo razgovarali. Možda je i to, ali kako je vreme odmicalo i kako se sve završilo, nijedan pripadnik Srpske dobrovoljačke garde nema zašta da se kaje. Jer da smo radili to zašta nas mnogi u Srbiji okrivljuju, mi bi prvi bili na tapetu Haškog tribunala, međutim nikada nije podignuta, ne znam da li je protiv Željka podignuta ili je on umeđu vremenu ubijen od strane ove države, ali nijedan pripadnik Srpske dobrovoljačke garde, da li on bio 3 dana u gardi, da li bio 5 godina kao što sam bio ja i mnogi koji su bili, da ne nabrajam sada ljude, zna se koji su sve bili, nemaju zašto da se kaju. Jer nismo ubijali, nismo otimali, nismo pljačkali kao što nas prikazuju. Jednostavno, Željko nije imao potrebe, on u to vreme nije imao potrebe ni za kakvim pljačkama. Njemu je država Srbija i mnogi rukovodioci u to vreme, važni u državi Srbiji, toliko davali da on nije imao potrebe da pljačka. Drugo, kakav je on bio pre rata, ja sam slabo njega znao. Pa upravo na to kajanje i mislim, pre formiranja Srpske dobrovoljačke garde, možda su se skupili u manastir da se pokaju. I to kajanje, pa ste, svi znamo, to saznaju i vrapci na grani, da je njega stvorio Stane Dolanc, da ga stvorila državna bezbednost, da je radio za državnu bezbednost i danas, da postoji prava državna bezbednost. Ja sa 71 godinu, ja ne bi mogao da radim za državnu bezbednost, ali bi svakom hrabrom, pametnom i dobrom momku govorio da nije sramota raditi za državnu bezbednost. Ti radiš za državu. Državna bezbednost koja je odabrala Željka, kad kažete koji su sve ljudi radili za državnu bezbednost, to su bili sposobni ljudi. To su bili mladi ljudi, sposobni ljudi, znali jezike, bili spremni za mnoge stvari i nije bilo sramota raditi za državno. Sramota je biti cinkaroš. Sramota je cinkariti komšiju policiji, sramota je cinkariti, ali u današnje vreme ni to više nije sramota, jer svaki drugi komšija, treći je ili trguje s drogom ili uživala s droge, tako da i to nije loše otići pa prijaviti policiji. Vidite, moji komšija dolaze kod njega, drogiraju se i trguju s drogom. Zašto je to dobro da se kaže? Da sutra, ne do Bog, vaša deca ne natrče na to. Ali u sretno vreme, kada je bilo normalno, kad se nije znalo za drogu i za to, znači, to su bili cinkaroši, a ovi spoljni saradnici državne bezbednosti, pa nije, državna bezbednost nije bila toliko glupa da ona svakog šufta, ona je birala ljude. Tako da su po meni to bili, ne znam, dobri ljudi, pravi ljudi i ljudi koji nemaju zašto da se kaju. Ja ne znam, evo recimo samo da navedem, priča ovaj da je ubio Đurekovića, priča ovaj, zašto sad taj da se kaje koji je ubio Đureković? Ja ne znam koga je ubio, ali zašto se kaje taj koji je ubio Đurekovića? On je prvo opljačko državu Jugoslaviju, odneo velike milione iz INE i otišao u Nemačku, otvorio sinu servis, tamo se bahatio, ovo ono. Brate moj, otišao čovjek, ubio ga, završio posao. I zašto bi se on sad kajao? Jer to je jedna džukela, jedna lopov, jedan hoštapler kome nije mjesto da živi. Valjda je na državi da presudi i da ubija. Država je njemu i presudila. Država je njemu i presudila. A ja samo komentarišem da je to ispravno. Stoku treba ubiti. Razumete? Dobro.
Samo mi je čudno da onda posle ubijanja se ide u crkvu i u manastir. Nešto mi ubistvo i crkva ne idu zajedno. Vidi, verovatno on nije mislio na to, ali kažem, nisam o tim nikad s njim razgovarao, pa možda i to, možda i to. Moguće. Ajde, nek to ostane sad nerešeno. Moguće. Jel? Pa sad, možda će nekad neko na ovoj vašoj televiziji kasti, jeste, ja znam, meni je Željko rekao zbog te i toga, ja ne znam. I ne mogu da vam kažem da li je zbog toga, ali on nema zašto se kaje. Koliko je UDBA bila umešana u planiranje, ostvarenje, formiranje Srpske dobrovoljačke garde? Pa vidite, nije se ona direktno mešala, ali indirektno uvek smo mi imali nekoga tamo, tipa Kaleta i šta ja znam, uvek smo imali nekog udbaša koji je to, zna Željko, isterali mi iz službe, pa je tu bio kod nas, snimo je ovo ono. UDBA je svakog momenta znala šta taj Željko radi, znala šta Srpska dobrovoljačka garda radi, a na kraju da vam kažem nešto, mi nismo ni krili. Mi smo stalno radili u sadejstvu sa vojskom i sa milicijom. Nisu Bađa i on, eto, poznavali se i škole. Bađa je završio redovnu školu u Kamenici, ali eto, Bađa je bio komandant u Slavoniji. I oni su jako lepo sarađivali i bili su dobri drugari. On je bio kod Bađe na sahrani, namestili su tamo da je bio kao i za Miloševića, nije tačno, je bio u petom redu. Fotomontaža je bila. To je fotomontaža, to zna ovaj vaš ćelavi što se razvodi, jel? To je fotomontaža. Hoću da kažem da UDBA je svakog momenta znala naše kretanje. A da li je možda formiranjem Srpske dobrovoljačke garde pokušano od strane UDBA i režima da se iskontroliše taj srpski nacionalizam, zato što je u isto vreme i SPO i drugi deo opozicije pravila svoje vojne formacije, Beli Giška na jednoj strani, a ovdje bismo imali kontrolu ljudi vidite, koji bi želeli da uzmu oružje, a nisu baš pod za zvezdu petokraku. Vidite da vam kažem, ja to drugčije gledam. Prema Giški je napravljena jedna nepravda. Giška je isto bio jedan pravi patriota, pravi čovjek, ja znam. On je došao na most, vratio ga je Bađa. Svi borci pokojnoga Đorđa Božovića, zvanog Giške, taj dan su se vratili kod mene u kafanu. Ja sam slučajno bio na centru, u jednoj kafani igrali karte, u stvari nije, to je u parku tamo neki dom penzionera, zvoni telefon, kaže, Mile, zovete Branko. Ja na telefon, ajde, kaže, dođe puna kafana vojske. Ja sam poznavao Beloga, jer ja sam bio član SPO-a, kada niko nije smeo, Beli je bio financijer SPO-a, prvo je Milošević, pa kad video ko je Sloba Milošević, on se okrenuo Vuku, premda i Vuk nije bio na kraju ispod gori od ovoga. Tu sam upoznao i Gišku, i oni su došli kod mene u kafanu sa svim vojnicima. Ti momci su plakali. Nas neće da puste preko, pa ne idemo mi preko. To je bila prava vojska. Zašto su oni sad odvojili, pustili su Željka? To mi nikad nije bilo jasno da su pustili Željka, da Gišku nisu pustili. Giška je poslije odšao na, bio Giška je poslije odšao na Gospi, u Gospić i tamo da. Je jadan i pogino. Žao mi ga, to je bio jedan čestit čovjek. Šta znači čestit? Pusti ti to što pričaju, Giška bio kriminalac, bio ovo, bio ono. Alo, prvo ti pitaj, a zašto je on bio kriminalac? Zašto je on morao da ode se bavi tim što se bavio? Nije Giška klao po ulici, nije Giška ubio, brate, odšao je preko, krao je, zato je robio, bežao iz zatvora, radio je to što je radio, sve njegove greške je plaćao u životu i na kraju sa 40 godina, ne zna ni koliko je imao, da li je imao 40 godina, mlad, poginuo, ostavio tu sestru, ostavio tu majku, njega majka sahranila, otac mu je davno umro, njega majka, mislim da ima i ćerku, zašto on sad nije, Beli je ubijen pored svoje kuće kao ker, što je taj Beli kriv, zašto njega ubili? Beli ima 4-5 deca, zašto njega ubili 1991. godine? Zašto ga ubili? Kažete mi vi? Pa ja se pitam. Pa nije to bio neprijatelj ovog društva, on je došao, doneo pare i kazao daj napravimo vojsku da branimo od Hrvata. Da ne budu Hrvati sutra u Beogradu. Jer Hrvati nikad ne odustaju od Zemuna. NDH je bila do Zemuna. Oni nikad ne odustaju od Zemuna. Oni non stop. Jer vi znate da od hrvatske granice, znači od Vukovara,
pa do Zemuna. I suvozemno i vodom ima više sela sa hrvatskim stanovništvom nego čisti srpski. Znate to? Da krenemo od Mitrovice, Šida, Kukujevaca i šta ja znam. Više sela ima sa hrvatskim. Znači, oni nikad nisu odustali. Čak posle rata na Saboru jednom, ja sam, volim tako da gledam te emisije, kada je veliki političar, gospodin Čanak, jebog onaj koga odveo u političare, kada je bio, on je prvi gost bio na tom Hrvatskom saboru, onaj kaže, pozdravljam gospodina Nenada Čanka, on ustoji sve ono, niko još od Srba nije prešao u Hrvatsku, i onda on kaže, Srijem je Hrvatska, Srijem je Hrvatska. Oni, znači, ne odustaju od tog Zemuna, od te Batajnice, od te Stare Pazove, te Nove Pazove, od toga oni ne odustaju. Dobro. Deo Srema jeste u Hrvatskoj, deo Srema je u Srbiji. Kao što oni ne odustaju od Zemuna. Što je deo Banata u... Oni ne odustaju od Zemuna. A ono što mene interesuje, primećujete neraskidivu vezu između kriminala i vojnih ili paravojnih formacija koje se te 90. 91. godine prave? Ne bi se složio s tobom. Nema tu neraskidive veze. Vidite ovako. Ja ne smatram da su ti borci Srpske dobrovoljačke garde i te paravojne, da kažemo, mi smo paravojna formacija, da su oni kriminalci. Mali broj ljudi koji se nije snašao ili kome društvo nije omogućilo da se snađe, je otišao da se bave kriminalom. Mali. Mislim preformiranje. Dakle, vodeće ličnosti, da. Pa vidi sada... I pre formiranja nije taj Stojke bio kriminalac. Nije taj Luka bio kriminalac. Luka, njegov brat Nikola i sestra, ne znam kako se zove, to su bila divna deca jednog prosvetnog radnika koji je, eto, sticajem okolnosti postao i direktor. Jer je, to je o meni pričao, kako je trebao Zoološki vrt da se rasformira i sad naćemo neku budalu da bude par... mjesec, dva, godinu, dve, da bude u Zoološkom vrtu, pa da to rasformirao. Međutim, Vuk je od uvek voleo životinje i Vuk je ceo posle taj svoj život posvetio tom Zoološkom vrtu i Zoološki vrt i dan danas stoji tamo gde stoji. Taj Vuk Bojović, to je jedan česti čovek, česti Srbin iz Crne Gore, troje dece zlatni, Luka. Ovo sad, šta se s njim dešava, ja ga sad nisam ni video. Luka je po meni jedno jako dobro dete bio kad je došao sa svoje 18-19 godina u gardu. Stojke, Balavac, jedan s 18-19 godina, kakav kriminalac. Nema veze s kriminalom. Vuka Vukovića, Miljan, nema veze s kriminalom. I mnogi ti momci, jedino ko je u to vreme imao neku kriminalnu prošlost, imao je Željko. Ali ovi svi drugi momci, to su bili mladi momci, to su momci bili željni dokazivanja, željni akcije, željni tog svega. Krenuli se za tim Željkom, niko i nije potpisao ni Željku, ni ima da će se vratiti nazad. Ali ono što hoću da vas pitam, da li je tada možda stavljen nevidljivi potpis iz saradnje između tih ljudi i državne bezbednosti kojih će ih kasnije koštati glave? Pa vidi, ja ti kažem nešto. Tada u to vreme... Oni nisu razmišljali ni o državnoj bezbednosti, ni o čemu, oni kao oni. Da. Možda je Željko nešto znao, ali mi nismo o tom razgovarali. Nismo mi o tom razgovarali. Mi smo, eto, planirali, kad je akcija, on je planirao akciju, kad je druge stvari, on je bio tata za sve, kome da šta naređenje, to se radilo, kako se radilo, da ne kažem samo Slavonija, posle Bosna, pa čak i Dalmacija, 93. ono januar mesec i šta ja znam, Oni nisu razmišljali o državnoj bezbednosti, jer ni jedan. Ja sam samo imao jednoga, neki bata iz Maradika, on je, za njih bila neka poternica i on je došao kod nas u gardu. I ja ga primim, ajde, poznajem ga tolke godine, šta ja znam, da li on ima, šta on ima, jeste on bio, što kaže, radio sve i svašta. Da bi posle mjesec i po dana mene Željko zove, i kaže, jeli bre, onaj tvoj debeli, ko je taj?
Prvi ko je dao moj poznanik, a kaže, mamo, ti imaš dobre poznanike. Pa kaže, evo državna bezbednost traži. Pošto znam što je zastro, brate moj, odmah ga je kaširo napolje. Evo sad ću ti ispričati još drugu stvar. Kada je ono manda naše regrutova i kad su napravili to što su napravili. Tada je Mačej Zoran, on je polutan, otac Mađar, majka Srpkinja. Ali kod njega u kući, on je Subac, kod njega u kući se nikad nije govorilo mađarski, čak je otac govorio srpski, jer majka nije znala, udala se za Mađara, ali nije znala mađarski. I uglavnom, ni on nije govorio nešto. On je onako, ono, mađarski otezo, ali srpski govorio. To je jedna momčina prava. Oni su od njega tražili prigušivače. I on ima dao 2-3 prigušivača. Naš, on je bio pukovnik garde, naš Mačak, imamo neke šokce, ustaše da pobijem u Subotici. Da su od mene tražili. Evo ja danas, tvrdim ti odgovorno, ja bi dao. I ja bi dobio ti 10 godina koje je posle Mačak dobio. Kada je otkrivena cela grupa, odmah, obično ti tako, jajare, odmah pričaju. Oni ne znaju, ako sad on uhvaćen u krađi, da on ne mora da priča onog druga, ali on ako kaže da je još jedan bio s njim, a ne do Boga još dvojica, to je već organizovano. Ja sam uhvaćen, niko sa mnom nije bio i završena priča. Međutim, svi ti lopovi, to su jajare, i oni su otpevali sve. I otpevali Mačka. Nemam ja pojma šta se dešava, nisam ja u tom svetu nikad bio. Ja sam običan lokalni izrednik koji sam svoje vremena u mladosti volio da se potučem, da popijem, da se potučem, muziku, ono. Da mene interesuje nekog ubijanja i ovo onoj gluposti. I zove mene Željko, ulazi u magazin, tu Mačak. Kaže, imam problem sa Mačkom. Kakav problem? Pa kaže, došli ovi iz državne bezbednosti, kaže, neka naša grupa Boža, Kljuki i šta ja znam već koji su bili, povatani su pobili neke tamo žene, ljude, za neke pare u Subotici, oko Subotice, taj manda je pobego Magda, kako se ga zovu, pobego je preko, i kaže, došli su po Mačka. Ja sad njemu govorim, ako ima nešto, kaži meni da znam šta, kako. Ovaj se kune, komadante, nemam ništa uopšte. Kaže, vidi, ako nešto dokažu, nemoj da mi se na oči pojavljuješ, ja ću te ubiti. Jer ja neću da ima... Ne, slobodno dajte meni da me vode, nemam ja s tim ništa. Kaže, priznaj mi ovde, predamno i pred pukovnikom, imaš nešto. Ne, nemam ništa, komadante, nemam ništa. I on ga da državnoj bezbednosti. Ovaj je priznao da je dao, jer ga Željko nije pitao zašto je došla državna, a i on ne zna, jadnik, zbog čega ga traže. Da je neko rekao, ej, prigušivač, on bi rekao, jeste, komadante, dao sam prigušivača. I kad je otišao u Beograd, odveli ga, jesi ti dao prigušivača, jesam. Ajde, on je dobio 10 godina, robio je 7. Željko nije, zabranio je Tomi Fili da ga brani, zato što nije njemu priznao. Pa nije ga niko ni pitao. Hoću da kažem kakav je Željko bio za te stvari. On je hteo, valjda kad je došao u Srbiju, kad je osnovao familiju, on je valjda tog momenta prekinuo sa svim i on je hteo da napravi od sebe jednog pravog čovjeka, pravog domaćina. Kroz taj rat je hteo sebe da dokaže da on ipak voli tu Srbiju u kojoj je, on jeste rođen u Brežicama, ali je celu mladost proveo u Beogradu i šta ja znam i došao u Beograd da živi, tu mu i majka, tu mu sestre, dobro, jedna je u Kraljevu, ova jedna je i dana živa, jedna je, nažalost, umrla. Ja mislim da je on imao, što kaže, najbolje namere i za Srbiju, i za sebe, i za svoju decu, ali eto vidiš, nije mu se dalo, država mu se zahvalila, što je lepo poslala idiote da ga ubiju. Pa to je taj nevidljivi potpis. Da, tako da. Ali da krenemo od početka, koje su prve akcije Srpske dobrovoljačke garde? Pa prva akcija je Tenja, dole Nova Tenja, tu je prvi poginuo Šaleta, rođeni brat Natalijin, i tu je nastalo i... Svađa između Arkana i nje. Tako je.
E onda posle, redom ta sela okolo, šta ja znam, Laslovo i redom Korođi, da ne govori sva ta sela okolo, da bi, da bi na kraju taj Vukovar... Je li Arkan svesno poveo Natalijinog brata u tu akciju? Pa nije on svesno poveo, vidi. On je, znaš kakav je on bio čovjek? Za njega on je bio tip pravog muškarca. Pravog muškarca da se potuče, da sve, jedino kad su žene u pitanju, bio je veliki džentlmen. Znači, bio je jedan gospodin, ali bio pravi muškarac. Nema kod njega suze, plakanje, pičke matere. I sad, sticajem okolnosti, tu priču znam, kad je on osnovao tu gardu, Šaleta normalno kao njegov šurak se pridružio, njega je Natalija zamolila. Nemoj mi brata voditi, kaže, šta ako njega izgubim, bolje da se ubijem. To me briga ko će nek ide, ako neće, baš briga ko je muško nek ide. A to se posle dokazalo 90. neke godine kad je došao Mihajlo. Mihajlo je rođen u Švedskoj. Kakav otac? Otkud on zna ko je otac? Otkud on zna ko je? Međutim, televizija ovo ono, Željko na svim svetskim televizijama i njegova supruga vidi da je Željko sad nešto u toj Jugoslaviji, Srbiji. Jugoslavija se raspala, ne zna ona to. I ona kaže svom sinu Mihajlu, kaže, sine, normalno na švedskom, sine, ovo je tvoj otac. Jer on dotle nije znao komu je otac. Ovo je tvoj otac. Dečko je bio vaterpolista, krenuo u Italiju na takmičenje, došao je u Italiju, zamoli trenera da ga pusti u Beograd da vidi oca. Dolazi taksista sa aerodruma, kaže, ima neki momak u kolima, pola nemački, ne znam da je to švedski, pola nemački, natuca nešto kao i srpski, nema on pojma, kaže, Arkan, vozi Arkan, Arkan, tata moj. Kaže Željko, mamicu mu jebem, sad ja izađem napolje, ono neki Drogoš, Kosonja, moram ga ubiti, mater mu jebem, da mu, ja nisam ga vidio 20 godina, pa šta će mi sad? Kad je on izašao napolje, pored taksija stoji lep momak, uredno počišan, lepe građe, normalan. Vidi on lep dečko, normalan dečko, on s njim odmah švedski, ovaj švedski, ajde unutra, više se nije ni vratio u Švedsku, odmah je o njemu papire i to. I odmah ga je poveo u akciju. Čim je naučio 23 srpske reči, odmah akcija. Znači, ovi su njegovi sinovi bili, su više mali, ja ne znam da li je Maša imala godinu i po dve dana, Vojin i Nikola su imali 12-13 godina, da li su i toliko imali kad je taj rat počeo. Ali, znači, stavio Mihajlo je imao 20 godina i on ga uključio u rat. Znači, on je, nije gledao ko je ko, ko je šta. Srbija ratuje, ratujem ja, ratuje i moj sin. Imali smo jednoga mladen Šarac. On je došao u gardu, bio primljen i onako kao dobar borac, čak je bio i ranjen, jednog momenta je doveo i tatu i mlađeg brata u gardu. I tatu i mlađeg brata, kad je video da je Željko doveo sina, pokaže, dovešću ja brata. E, taj mladen Šarac danas je živ, jedan naš major po činu, kaže mi ranjen, dobar momak, pravi borac, kakav je on sad ovako, to je nešto drugo, i po meni je i ovako dobar dečko i šta ja znam, ali... Čim ti, mi smo bili dobri, bili interesantni dok smo trebali ovoj državi. Čim je to završeno, počelo je pljuvanje po nama. Da, doći ćemo do toga. Počelo je pljuvanje po nama. Istočna Bosna. Da. Akcije tamo, Zvornik, Bijeljina. Bijeljinu, otišlo se uveče u Badovince. Preko noći se prebacilo u Bijeljinu. 86 ljudi Srpske dobrovoljačke garde je uzelo Bijeljinu. 86 ljudi. Željko je sutra dan otišao u Janju, zvao muslimane da predaju oružje. Normalno su predali tamo neki, šta ja znam, 500, 600, 1000 komada koje kakve oružje, nisu oni predali sve.
došla je Biljana Plavšić, došao je Fikret Abdis, nemojte mi ubijati moje muslimane. Nije niko ubio muslimana koji se predo, nikoga nije ubio, nije bio Željko tipa osvetnik. Kasnije, tek sutra dan i prekstra, Milko Blagojević, srpski radikal, on je bio čak i vojvoda, tamo u Bijeljini, i pokojni Savić Ljubiša. Mi smo ga prozvali Mauzer, oni su se kasnije pridružili nama. Kasnije su oni pridružili nama. U Bijeljini smo imali valjda dvojicu ranjeni. U Bijeljini. Samo dvojicu ranjeni. Za 8 sati je Bijeljina, nije se pružen neki otpor, i za 8 sati je Bijeljina. E, kod Zvornika je bilo već nešto drugo. Na Zvorniku smo imali dva mrtva i imali smo 10-15 ranjeni. Zvornik je bio nešto drugo. Tamo je bilo žešće, jer muslimani nisu očekivali akciju takvu, jer Željko, dok nije došao Lekija, Željko je, gdje on nije služio vojsku, ali gdje je on naučio tako da se ponaša, ja sam ga gledao u par akcija, on je bilo ono, nema napred, nego za mnom, letio je prvi. I onda ovo sve mladi momci, to nije razmišljalo uopšte da li će poginuti, da će ga pogoditi. Znači frontalni napad bez ikakve taktičke. To malo na neprijatelja i deluje, znaš, ovo su neke budale. Onda druga stvar, za jako kratko vreme, Srpska dorečka garda, kad kažeš Arkanovi, kad kažeš Tigrovi, to je imalo jakog efekta. Tako da je neprijatelj to poštovo i mi smo i na to smo dobijali, što kaže, dosta. I kažem, u Bijeljini nismo imali gubitaka, dva ranjena, u Zvorniku smo imali dva mrtva i 5-6 ranjeni, ali nije bilo nešto. Sve ukupno, Srpska dorečka garda imala oko 52-3 valjda poginula. Sve ukupno. Gde ste imali obuku? Ko vas je snabdevao oružjem? Oružje smo mi zadužili, ja sam zadužio Erdutu. U stvari nisam ja ni zadužio, sad malo i lažem. Ja sam dobio tamo, ja sam došao sa mojim pištoljem i sa mojom pumparicom. A tamo sam dobio od Željka poluautomatsku pušku i par bombi koje sam držao u kolima, to jest u džipu. A inače, prvo, koliko sam ja čuo, prvo ko nam je dao je Radmilo Bogdanović, nam je dao oružje. Radmilo Bogdanović je dao. Bivši ministar policije. Kažem, za naše gledalce koji se možda ne sjećaju, bivši ministar policije. Tako je, bivši ministar policije. To je bio jako dobar čovjek, jako dobar policajac, jako velik Srbin, mislim da je on iz Jagodine. Čini mi se da je iz Jagodine, pravi Srbin, pravi čovjek. On je snabdeo oružjem. I onda drugo, mi smo dosta i zarobili posle oružja. Mi smo čak u Vukovaru zarobili dva tenka koja smo vratili vojske. Šta će nama tenkovi? Mi smo isključivali to pešadijsko naoružanje. Što se tiče opreme, kada smo mi ušli u taj centar koji je bio centar za hrvatsku policiju u Erdutu i kad se saznalo za nas, a jako brzo se saznalo, mi smo uniforme. Recimo, Legija se nije oženio sa prvom ženom, eto tako što je našao devojku u Kanadi. Ne, ona je došla ovdje. Maja je došla ovdje i sa nekim Filipović Nikolom i još tamo neko društvo, oni su doneli po vrednosti jedno 50-100.000 maraka, Motorola, one za noćno. To je su skupili naši ljudi u Kanadi i njih troje, četvoro su izabrani da nam donesu to. I ona kad je vidjela sve te momke, stvarno je te momke bilo lepo pogledati. Mi smo imali prave uniforme, sve to mladi momci, lepi momci, zdravi momci, lepo građeni. Kad je ona devojka vidjela, pogotovo kad je vidjela Legiju, jer Legija je došla kod nas 92. godine, ona se jadna zaljubila u njega i eto, udala se za njega i dobila tu čerkicu. E, posle se umešala Aleksandra i
desilo to što se desilo, to je opet sad neka dalje priča. Doći ćemo do toga, ali dva čoveka su promenila možda organizacionu strukturu Srpske dobrovoljačke garde. To su bili Borislav Pelević i Legija. Pa vidi, ne bi se s tobom složio. Borislav Pelević, on je samo jedno vreme bio, eto, neka pamet garde. Nikakav on nije bio, nikog on nije obučavao. On je dole u Dalmaciji ranjen, zahvaljujući Slobi Ivanoviću, koji ga je transportovao helikopterom i ostao živ. Borislav Pelević ništa nije promenuo. On je samo, eto, kao fakultetski obrazovan, znao je malo više da priča, a Željko, koji je bio izuzetno pametan čovjek, ali nije bio školovan, znaš kako je kad ti neko s fakultetom počne neke priče, ovo ono, sad meni sad da sedne ovdje neki doktor i da počne neku priču, ja samo sagnem glavu, završena. Jel? Dobro, ali Arkan nije bio naivan. Pa nije bio naivan, Arkan je bio pametan, Arkan je imao moć zapažanja, ali nije bio, ne možeš ti, ulica je ulica, a ti školovani prevaranti, ne možeš ti s njima baš tako. Po meni Pelević je, ništa nije promenuo. Pelević je samo doprineo dosta kad je se osnovala stranka. Onda je on i doktor Kilibarda, onda su oni doprinili dosta. Inače, što se tiče obuke, što se tiče promene kod vojnika, to je doneo Legija. Jer Legija, kad je došao kod nas 92. i kad je Legija pokazao šta on zna i kad je Legija osnovao te super tigrove, kakvi ja sam hteo da baci moj čin pukovnika, kakav sam ja pukovnik, pa ja nisam za njega ni razvodnik, a ne pukovnik. Da zastanemo ovde, priču o Legiji nastavljamo u drugom delu emisije. Ostanite sa nama, brzo se vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja, vaš i moj gost, gospodin Mihajlo Ulemek. Legija dolazi 92. ali niste ispričali, možda ni u jednoj vašoj emisiji, kako je Legija, odnosno zbog čega Legija beži iz Jugoslavije? Pa je biti ovako. Legija je bio, po meni, šta je kriminalac? Kriminalac je čovjek koji iza sebe ima 10 pljački, 2 ubistva ili pokušaja ubistva. To za mene kriminalci. Legija je po meni bio jedno nestašno beogradsko dete, koje sa svojih 17-18 godina, tamo su neke sitne trafike obijali zarad žvake, zarad kutije cigare, sokova, ovo ono, jel? A on se družio u to vreme sa Kristijanom Golubovićem. I zna se u kom kraju sve, ko, gde, šta, kako. Uglavnom, kažu njima ovi njihovi poznanici, opet društvo, slušajte, kaže, momci, počela je policija da se raspituje za vas. Kaže, tu ste napravili 2-3 neke krađe trafika i šta ti ja znam. Aj se vi malo sklonte, milicija vas traži, raspituje se ko je taj Cema, jer njegov nadimak je u to vreme bio Cema. Zbog? To je neki beogradski nadimak, Milorad Ulemek Cema. To je njegov nadimak bio, a Kristijan Aleksandar Golubović, to je već nešto drugo. On je imao svoje to Kristijan, i šta ti ja znam, zašto on je Aleksandar Golubović, zašto Kristijan, ne znam. Iako njega isto poznajem i dobar sam s njim i šta ja znam, kažu oni, da bežimo, ajmo za Italiju. Ajde bežimo za Italiju. Kako će bežati? Vozom. Jel? E, znaš šta? Ajde ti idi prvi. Ako padneš ti, pretreće se ovo voz, pašću i ja. Ajde idi ti prvi, ja ću drugi voz. E sad, ko je ušao u koji voz? Uglavnom, Legija uđe u voz za Francusku, ne uđe za Italiju. Uđe u voz za Francusku. Prst sudbine. Zadnja stanica,
On izašao, nigde više nemaš tako, lep Trst, kakav Trst, majku, ti jebe mu, je Pariz, vidi on. Drugi jezik, francuski, ono, gdje će sada? Normalno, u taj logor za strance. E sad tamo, bio on onako momčina, sad tamo oni njega snime i priđe jedan, odvede ga tamo u kancelariju, kaže, momak, šta ti misliš dalje sa svojim životom? Pa ne znam ovo, ne znam ono, ja bi da tražim azil, ali bi ti, kaže, u legiju stranaca. Kaže on bi. Ne znam još šta je legija stranaca, ne samo slušao legiju stranaca. Kod je on otišao tamo, brate moj, mom šta da vidi. Međutim, to je jedna uporna kordunaška džukela, on je poreklom kordunaš iz sela Pecke i mi svi smo kordunaši, to je jedna uporna kordunaška džukela, taj legija, Milorad Ulemek, otac podoficir, znači on već ima malo veze s vojskom, jel? Otac je podoficir, njegov pokojni, mislim da je završio onaj zadnji čin zastavnika vojski, šta ja znam, i to se njemu, bez obzira na sve, to se njemu svidalo. On je sve moguće obuke završio u legiji stranaca. Na kraju, to mi je lično pričao, taj neki test samopreživljavanja, i to je završio. On i Gotovina, jer u legiji stranaca samo je Francuz mogao da ima čin. Od narednika, pa ne znam, tamo do generala, da li su imali generala, jel? Međutim, on i Gotovina su imali činove tamo, pošto su bili pravi borci. Nisu Hrvati glupi što su Gotovinu doveli, oni su s njim obavili velik posao, ali su mu i zahvalili. I mi smo, ne mogu da kažem, Miloradu zahvalili. Eto, dali smo mu 40 godina i to tri put. Jel? Što zahvalnost, brate moji, pa to samo država Srbija može tako da zahvali. I on je tamo ostao, Boga mi, nekih 7 godina. 7 godina je on tamo ostao. Kad je počeo rat u Srbiji, on je čuo, normalno preko novina, preko televizije, ovo ono, on je čuo za Željka. Sad ja ne mogu to da povežem sve. Glavnom je, su oni negdje putovali avionom, nekim našim, još uvijek je taj JAT radio, šta je radio, Sava Vukotić je radio u JAT-u kao taj steward. I kože neki legionari u uniformama pevaju ovo ono, ustaje legija, ne zna da je, to legija, ustaje, njega su i nazvali legija zbog legije stranaca, on je dotle cema, jel? Ustaje momak i kaže, jeli, dečko, vidim, kaže, po govoru da si ti Beograđan. Pa kaže, jesam. Pa kaže, ja sam Beograđan. Otkud ti s ovima? Pa kaže, mi smo iz legije stranaca, evo, ovi, kaže, svi se pakuju, idu za Hrvatsku, šta ja znam. I ja bi, kad uspem da zbrišem, ja bi, kaže, da idem kod Arkana. Čuo sam za nekog Arkana, kaže, ja bi da idem kod njega. Ovaj njemu da vizit kartu i kaže, ako uspeš da se dočepaš Beograda, javi se meni, ja ću te odvesti. Sad, to je vjerojatno bila 91. ta godina. Uglavnom, on 92. godine dolazi na aerodrom u Beograd. Ne možeš ti sad iži gdje ti hoćeš, jel? Ti si otišao. Državna bezbednost i ovi još uvijek imaju sve knjige pred sobom. Zabeleženje. Alo, zemljače, ti si zabeležen, ti si otišao u Francusku, ti se sad vraćaš da imao šta, kako, gde. I oni njega, što si došao, zašto, kako, ne pita njega niko za te prekršaje njegove, to je, brate moji, kod sudije za prekršaj jebo to šta si ti radio kao klinac, nego šta si ti radio u Francuskoj, bio legiju stranaca. Aha, što si sad došao? Pa kaže, došao sam pomogne Srbiji. Jesi došao da pomogne Srbiji? Kaže, da. Ajde, zemljače, rat u Bosni, i oni njega pripoje INA. On je u Zvorniku napustio INA i došao kod nas. Jel znate razlog? Pa nikad razlog. Ja nisam saznao. Ja samo znam da je on bio i zarobljen. Da je on bio zarobljen, da je on dozvolio da bude zarobljen.
I dozvolio on, namerno molim? Ili su upali u zamku? Pa on je da bi imao opravdanje, da pobegne. Opravdanje, da ne bude pička, da ne pusti JNA. Jer, nemoj me pogrešno razumeti, JNA je imala dobri, ja sam upoznao. Sad malo da ostavimo legiju na minut, dva. Ja sam kroz taj rat upoznao jako mnogo čestiti ljudi u JNA. Andrija Bjorčević, komandant Novosadskog korpusa, pravi čovjek. Zoran Jovanović iz Pančeva, pukovnik isto, pravi čovjek. Sladojević, pukovnik iz Sombora, posle general, pravi čovjek. Onda neki Trkulja, on je sada u penziji, njega sam sreo dole na Kladuši, pukovnik po činu, kordunaš, jer JNA je tako napravila, jesi s korduna, ostani tu da braniš, jesi iz Bosne, ostani tu da braniš. Ovi drugi su ili napustili ili pobegli, a bilo je jako mnogo i loši ljudi. Jako mnogo loših ljudi je sedelo u Beogradu i komandovalo. JNA se 91. raspala, to više nije bila vojska. A danas ovo što mi nazivamo vojskom, to je smešno po meni. Čim je ministar, čovjek koji nije služio vojsku, ministar vojni, šta o čemu mi više pričamo? I Legija je bio zarobljen. Još par momaka. On je u toku noći uspeo da se oslobodi. On je u toku noći stražu poklo i pobegao. I uglavnom se pojavio kod nas u Erdutu. Ja sam taj i taj. Nemam ja pojma da je došao neki Legija, jel? U stvari on je kasnije postao Legija. Nego meni Željko kaže, kaže, sad mogu da idem u pičku matru. Što? Kaže, sad imam dva ulemeka. Bog ti jebu, koja dva? Jel pleme ulemek? Da tako kažem, pleme. Da uzmem onaj izraz crnogorski. Familija ulemek je jako mala. To što Petar Ulemek, taj što je nekad bio u Đurđevi stupovima, što kaže nije mala, nije tačno. Ima jedna familija tog Petra Ulemeka, je ovdje u Zrenjaninu baš živjela. Petar Ulemek živio u Zrenjaninu, njegov otac i mati. Znam za tu familiju. Ima nas u Staroj Pazovi, ima jedna familija u Zemunu, Legijina u Beogradu i na Kordunu, što je bilo malo. Mi smo svi pravoslavci, svi slavimo Svetog Jovana. Znači, svi smo pravoslavci i svi slavimo Svetog Jovana. I sad Ulemek, kad kažeš, jebeš mu mater, ko je to, šta je to, da nije bilo rata ne bi se znalo ni za Legiju, za mene bi se znalo tamo onaj mali krug oko Pazove, Beograda i Novog Sada. Ali kažem, to je mala familija, malo pleme. Sad ja razmišljam, kad je on rekao meni, kaže, imam još jednog ulemeka. Ko je sad, Bog te jebo? Ovog iz Zemuna ne znam, za Legiju nisam nikad ni čuo, da postoji u Staroj Pazovi, imam rođenog brata, mlađeg od mene 5 godina, ne zna da, ni da puca, nekakav rat. Stariji, ja sam tad imao 44, stariji imao 51, taj, ne u kući, ni u komšiluku nije imao pištolj, kakav rat. Brato strica isto, ko sad može, ovi drugi klinci, naši, sve mladi, ko sad može biti? Kad je on otišao, kažem ja jednom viniku, daj dovedi mi toga ulemeka što je sad došao. Dovode oni njega, letnje doba, slušaj braša moj, momčina je to prava. Istetovirane po rukama, ne znam ja da je i po leđima i po nogama, nije se on skinut, ali vidi ruke istetovirane, vidim ja momčina prava. Sedi momak, odakle si ti, kaže iz Beograda. Mm-hmm. Rekoše da si Ulemek, kaže da, preko ja sam Ulemek. Kaže on meni, a odakle si ti stric? Ja sam iz Stare Pazove. Znači, taj prvi naš kontakt je bilo
odakle ste i strici, onda ostalo strici novac. I sad kad se tu proće prka malo po tim našim granama, što kaže, verovatno na jednoj grani visim ja i moji, na drugoj, mi smo povezani, mi smo rođaci. E sad, koliko smo mi blizu i daleko, uglavnom smo mi familija. Kada Legija počinje da se dokazuje u Srpskoj dobrovoljačkoj gardi? Pa nije se on... Da pokazuje svoje pravom, veštine. U pravom smislu dokazivo. On je samo pokazao svoje. Da. Kad je on pokazao svoje, mi smo svi zanemili. Onda je bio 91. Naopako. On je 92. došao, ali on do kraja... Pa ne bi njega Jovica Stanišić uzeo. Jovica Stanišić kad je video njega dole tamo na kordunu, on je njemu dao odrešene ruke. Posle oni na Kosovu glavnu reč vodio i to je bio čovjek da se nije posle umešao u te neke druge stvari. On je bio operativac strašan. Znači, njemu daj zadatak. I završena priča. Kad je rat u pitanju, tu je bio naopako. Naopako. Malo je kasti za desetoricu običnih vojnika, malo je kasti. Momak spreman za sve. Koju biste akciju izdvojili gde je on pokazao svoju veštinu i hrabrost? Pa vidi da ti kažem nešto. Ja sam bio s njim dole na Kladuši. Tu su bili ovi iz Vukovara, policija, bio taj Kostić koji je posle poginuo tamo na Kladuši. On je tamo u toku jedne noći, tu se uzimalo selo po selo, tu su bili ti muslimani, kao što sad kaže ovo Bana, tako tamo kaže Bužim, to je ta bužimska ta krajina. Ti bužimci su strašni, strašni borci. I teško je bilo s njima ratovati, a mi smo u to vreme imali babine sa nama. Jer baba je predao, on je izabran za predsjednika. Međutim, Alija Izetbegović, ja sam njega posle pitao, zašto ste vi, gospodine Abdiću, predali vaše mesto predsjednika Alija Izetbegović, pa kaže, da nisam predao, mi se danas ne bi poznavali. Zašto? Pa kaže, ubili bi me. Jer baba nije bio, baba je bio biznismen. Babu nije interesovalo to, babu je narod izabrao samo. Nije... Za naše gledalce koji se ne sjeća, on je bio prvi čovjek Agrokomerca. Agrokomerca, prvi direktno izabrani predsjednik u Bosni i Hercegovine. Tako je, Fikret Abdi zvani baba, bravo, bravo. Formirao je Cazinsku krajinu i držao Bihaćku krajinu. Koja je otkazala poslušnost Sarajevu i koja je bila opkoljena petim korpusom, a od koje se ta bužimska brigada bila najpoznatija. Tako je. Baba ne bi se sam kandidovao. Njega je narod kandidovao. Njega je narod voleo. Jer baš taj Agrokomerc. I on je počeo, Agrokomerc je počeo u jednoj maloj zadruzi na tromeđi. Tu tamo je tromeđa Bosna, Hrvatska i Srbija. I tu na toj tromeđi je bila neka zadruga gdje je on bio direktor. On je počeo sa tom malom zadrugom i napravio je gigant. Napravio je gigant. Da. Ali on je bio čist Jugosloven, biznismen, čovjek koji je pravio pare. On kaže, pukovniče, meni je najteže bilo naći vozača. Iako on zbog čega puna Jugoslavije, to vreme vozača, ne. Moj vozač je morao već u 4 sata da bude pred mojom kućom i mi krećemo na put. Moj vozač, ja pozadi dremam, ali ja njemu kažem Skoplje. I on vozi. Ako stanemo negdje da popijemo kafu, stanemo, ako ne, nije bitno. Vozi. Uvijek dobar auto, sve je imao uslove, dobru platu, ali je morao biti momčina Delija prava da mene vozi 300, 400, 500, 600 km bez stajanja. Danas je lako, kad već imamo te puteva. Zamisli pre 30, 40, 50 godina. On je imao problem, jednog momenta je imao problem gume, kad je već napravio firmu, kad je imao 300 kamiona. Evo koliko je bio Jugosloven.
To mi je pričao njegov šef voznog parka. Kaže, zove mene direktor i kaže, slušaj, dobijamo sutra 30 kamiona novi. Uzmi spisak svih vozača i vidi koliko imaš koji, koliko imaš Srba, koliko Muslimana, koliko Hrvata. Tako procentualno da mi podeliš kamione. Da ne kaže sad Srbin, samo su dobili Hrvati ili samo su dobili Muslimani nove kamione. Ne. Znači, on nije gledao na to. Bratstvo, jedinstvo i u firmi. Bratstvo, jedinstvo i on je u tom bratstvom jedinstvu napravio jedan gigant. To je bila sirotinja. Mi kada smo tamo otišli, okolo su bile vikendice, oko te Gladuše su bile vikendice. Mi smo spavali tu svaka vikendica. Šta kod nas ovdje sad ima i na ulasku u Zrenjanin, ima vikendice. Šta ima u tim vikendicama? Ono što ljudi više u stanu ne drže, odnesu stare stvari. A mi smo tamo u svakoj vikendici imali kožne garniture, po 2-3 televizora, jer su ljudi počeo rat, ostavili sve. Vidi se bogatstvo. Vidi se bogatstvo. Recimo sad vi imate firmu gdje recimo gazda ima svoje lanac marketa i šta ja znam i plate, pola plate u kešu, a onu drugu polovinu moraš da pazariš. Ali samo ono što on kaže što je na papiru, ono što ne ide. Kod baba je prvi to uveo. Baba je to prvi uveo. Evo ti plata, ali 30-40% ili 50% koliko, pazariš sve u njegovoj radnji. Sve, ti možda kupiš tamo šta hoćeš. Ne, ovi sada novopečeni, samo možda kupiš ono što ne ide, to i ajdu Božiju matra. Baba je za radnika mnogo davo i baba je onaj kraj podigo. 60.000 muslimana je spavalo po čatorima, pratilo babu, tu na toj tromeđi i tu oko Kladuše, oni su bili odande proterani, jel? Alija je uzeo svoje. 60.000 muslimana je pratilo babu i spavalo po šatorima. 5.000 mladi ljudi je baba nama dao da je obučimo da ratuju protiv Alijini. Kladuša, Pecingrad, Bihać, zapadna Bosna. Pričalo se da su dobrovoljci Srpske dobrovoljačke garde, da nisu htjeli zvanično da ratuju za muslimane, već da je to bila jedna tajna operacija, jer je morao baba da opstane kako bi se spasio front prema Republici Srpske. To je bila jedna politika u kojoj se ja u to vrijeme nisam mnogo razumeo i nije me ni interesovalo. Uglavnom, iz Beograda su poslati Legija, pokojni Šuca i još 20-30 pravi momaka da obuče Alijini 5.000 ljudi. Ja sam kasnije otišao s drugom grupom. Babinih ili Alijinih? Babini, izvinjam se, babini. Ja sam kasnije otišao s drugom grupom. Glavni cilj je bio uzimanje Kladuše. Uh-huh. I Kladuša se uzela. Jako dugo je, par mjeseci je to trajalo, dok sam ja bio tamo, par mjeseci je to 2-3 mjeseca trajalo. Po meni, nije se Kladuša uzela vojno, nego je pao dogovor da se oni u toku noći isele i da vojska uđe. Je Kladuša kupljena? Pa po meni ona je kupljena. Po meni ona je kupljena. Jer mnoge stvari kasnije, jer znaš kako je, kad si u nečemu, ti sad kad sediš, piješ, ne interesuje te ko je došao, zašto je došao, ne razmišljaš ti zašto je ko se pridružio, zašto je ko ostao do kraja, zašto je ko došao na pola sata. Sedimo, pijemo, jedemo, ima dobre prasetine, dobre jagnjetine, jel? Obično jagnjetina ide kao salata, prasetina glavno jelo, bar kod nas Sremaca, ne znam kako ovdje kod vas u Banatu, to kod nas Sremaca tako ide. Šta sad ja razmišljam, zašto je došao Pera pa otišao brzo, zašto je došao Mika pa ostao kad je Pera otišao. E tako i je taj brat trajao. Sad ću ja razmišljati ko, šta, kako, zašto je tu državna bezbednost, zašto je tu Vasa Mijović, zašto je tu Raja Božović, zašto je tu
Jovica dođe u toku noći i ode, zašto je Frenki stalno tamo, Frenki je vodio glavnu reč, da će ja o tom razmišljati, jebe mi se baš. Mene je Željko poslao da odem tamo, da radi to što se radi i poslije ja kad sam sastavio 2 i 2, a obično kad sastaviš 2 i 2 dobiješ 4. Kad sam ja došao do te četvorke, ja sam onda video šta je. Mnoge te stvari su prodate. A na kraju, najveća trgovina je napravljena s nama. Mi smo svi prodati. Čak su i momci u INA, koji su bili čestiti, prodati. Taj Bjorčević, koji je bio komandant Novosadskog korpusa, on je i završio sa činom pukovnika. Da izvinite na izrazu, nikoga više nije ni zarezivo uopšte. Stao rat, nesto Bjorčević. Sladojević, nikad više čuo za njega nisam. Taj Zoran Jovanović, zvani Zmija, pravi čovjek iz Pančeva. Čujem da je čovjek, kad je sve posle imao razgovore sa vrhom JNA i kad su ga penzionisali, da je popustio i sa živcima, da li je danas živ, da li nije. Znači, to je ta zahvalnost države Srbije. Ne samo prema dobrovoljcima, prema paravojnim, ne uopšte prema svim ljudima. Došli su, ja nikada nisam čuo za te sad ljude koji su na kraju, ajde, ne mogu da kažem za Lazarevića, Lazarević je jedan čestit oficir i bio je dole na Kosovu i šta ja znam, ali za mnoge oficire ja nikad nisam čuo. A nisu to oficiri da su juče dobili činove, to su ljudi danas 60 godina. A jeste tad čuli za Mladića? E, Mladić je druga priča. Da ispričamo. Vidi, da vam kažem. Evo sad to nisam nikom do sad pričao, ali kad vidim Krošta sve prolazi i kad vidim Krošta prolazi njegova porodica i taj njegov sin, veruj mi, da su mi rekli Mladića ćemo suditi na 15 godina. Ali pola robije da robijaš ti, pola on. Evo, kunem ti se, ja imam dvoje dece, četvoro unučadi i dvoje pravunučadi. Ja se kunem u sve njih. Evo sad ovde, gleda me pola Banata ili će me gledati, nije bitno. Ja se kunem u sve njih, ja bi prihvatio. To je toliko velik čovjek za mene. To je jedna, nisam od onih da piča kada plačem, ali to je jedna, takav čovjek, takav Srbin, da se to redko viđa. Ste imali priliku da ga upoznate? Da. Zvao me Debeli. Najveća laž koju sam čuo, a to je izrekao jedan loš čovjek, gospodin Nicović, to je jako loš čovjek, jedna džukela policijska. On je dao izjavu jednim novinama da je Mladić Arkana protero vezanog na kamionu u Srbiju. Nije tačno. Marko Nicović. Molim? Marko Nicović. Marko Nicović, to je jedno policijsko govno koje ne košta dve banke. On je tu priču izmislio. Ja odgovorno tvrdim, Mladić se nije slago sa Željkom i njegovim načinom. Jer zašto je Mladiću... Mladić je oficir INA. Mladić je Titov oficir. Ja mislim da je on čak godinu dana i stariji od mene, da je on 46. godište. To je ta Titova garda. On je pod petokrakom učio zanat. On je pod petokrakom odrađivo, postao majstor. I razumiješ šta hoću da ti kažem? Znači, on je 4 godine bio u akademiji, poslije toga sve ono, bio oficir i šta ja znam, s petokrakom. Profesionalni vojnik. Sad odjednom dolaze neki beogradske barabe, mangupi, šta ja znam, nabeđeni komadanti, nabeđeni pukovnici tipa Mihajla Ulemeka i šta ti ja znam, dolaze tamo sa nekim kokardama. Znaš, to je neko vreme kad se još nije znalo ko su ti četnici, a ko su ti partizani. Sad se već neke priče priča, ali te priče ja pola ne verujem, ne pola, više od pola ne verujem. Pusti me toga, bilo je i čestiti partizana i džukela. Jer posle rata, komunisti, bilo je dve vrste, komunista i komunjara. Komunisti su bili divni ljudi. Ono što su komunisti od 45. do 80. do smrti Tita,
napravili, to ovi danas ne mogu da okreće. Ali su komunjare jebali majku Srbima. Komunjare. A ko su komunjare? To su te podguzne muve koje drugčije nije mogao da dokaže se, nego ode u sud pa kaže, ej, znaš, Mile Ulemek, ja sam ga juče video s tim i s tim, a ta je lopov, verovatno oni nešto kradu. Znaš, pa daj vidi, hajde ti njega zatvori, jer Tito je znao da vlada. Šta je Tito posle rata uradio? Tito je posle rata na neka tamo, ajde, ne važna mesta, ali od važnijih mesta stavio predratne sluge i čobane. I sad zamisli ti, ja sam imao svoje vremeno kod mene jednog radnika, nekog Andriju Baronju, lopova i koštapera, koji je kod mene čuo ovce. Ja sam držao ovce, stotina komanda i Baronja je kod mene. To je bila jedna džukela, a ja sam ovako, inače, malo i nervozan i to. I taj Baronja se par puta ogrebo za neki šamar kod mene, a s ovom mojom lopatom kad udari nije baš zgodno. I sad zamisli taj Baronja da dobije sad neku vlast. On prvo mene ubio. E tako je Tito doveo. Tito nije bio glup uopšte. Da li on bio bravar, ja ne znam. Ali, brate, sreo sam mu tu njegov unuka, on bolje zna šta je. Tito je znao da vlada. Doveo, brate, te čobane i radnike predratne, dao im zadatak i oni su, brate, bili verne sluge, bre, čoveče. A samo me interesuje, je li postojao sukob između Srpske dobrovoljačke garde i Vojske Republike Srpske? Ne Vojske Republike Srpske. Ili postojao je vrha. Samo jednog momenta je postojao kod dole, zbog toga obeležja. Inače, nikakvo hapšenje, nikakvo proterivanje nije bilo. Nikakvo hapšenje. Jednog momenta je postojalo, evo ja ću sad ovo da ispričam. Išli smo na ključ. 11 sati noću. Ja malo sam jedno vreme bio u domu zdravlja kao vozač. I onda znaš kako je, nisam ja to ranije gledao. Međutim, u domu zdravlja čuješ raznorazni priča. Nemoj s ovim da se rukuješ, nemoj s ovim ovo. U ono vreme je bila ta, nije bilo sida, ali je bilo toga sifilisa i šta ja znam. Vodi računa i sad to meni ostalo u glavi. Sad ću ja spavati u nekim kućama gde ne znam ni ko je ranije spavao ni šta. Ja sam više spavao u kolima. Jednu noć, samo što sam oborio sedište i lego, budi me Čiča Pera. On je tako nek put kad sam bio umoran imao da vozim, on je vozio i što ja znam. Kaže, pukovniče, traži vas general Mladić. Što će o mene da traži 11 sati noću? Ja tamo, tri puha, jedan napred, u sredini on sa puhom sedi pozadi, jel, i još jedan iza. Sad ja ne znam tog njegovoga, koji mu je bio glavni u obezbeđenju, to vreme je bio mlad čovjek, sad on ima oko 50 godina, visok, velik čovjek, momčina, prava. Kaže, pukovniče, zove vas general, ja kod kola. Kaže, o meni, debeli, sedaj sa mnom. Gde ćemo, generale, u 11 sati noću? Kaže, rat traje 24 sata. Na prvu liniju, ključ. General na prvu liniju, stavlja pukovnika Srpske dobrovoljačke garde Arkanov i na prvu liniju prema ključu. Znači, nikakva svađa, ništa. Bilo je, jednog momenta je bilo, jer on je imao lošu dojavu o tom Željku. Željko je mislio da njega ljudi volu. Ne, njega su ljudi, jako mali krug ljudi je njega voleo, jako mali. Ovi ostali su ga se bojali. Su ga se bojali. Pa su ga zato cenili i bežali od njega. Mnogo ljudi je slavilo. Mnogo ljudi je slavilo kad je on poginuo. Mnogo ljudi. O tome i o trećoj osobi koja je promenila Arkanov život, a možda i sudbinu Srpske dobrovoljačke garde, u sledećem delu emisije, zato ostanite sa nama. Bez ustručavanja.
Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Vaš i moj gost, gospodin Mihajlo Ulemek. Da završimo priču oko sukoba Vojske Republike Srpske i Srpske dobrovoljačke garde. Jedini sukob koji je na toj relaciji Srpska dobrovoljačka garda, Mladić, nema veze sa Mladićem, to jest ima veze sa jednim oficirom Republike Srpske, na poziv Karadžića. Željko je skupio 300 i nešto ljudi i otišli smo u Banja Luku. Pre Banja Luke ima jedan motel, Rogulić, Slavko Rogulić, drži vlasnike. To je jedan biznismen koji je pre rata imao u Beogradu svoje hale, svoju proizvodnju i koji je pre rata napravio pare. Kad je počeo rat u Bosni, on se je bio veliki donator Vojske Republike Srpske i kod njega na motelu je bio taj specijal telefon, pošto su te telefonske linije bile iskidane i šta ja znam, taj telefon specijal je bio kod njega. Kada smo mi otišli tamo sa vojskom, gdje da smestimo vojsku, kaže meni Željko, vidi tamo i meni taj gazda, pošto još nisam znao da je gazda, kaže, vidite, ima tu jedan samački hotel, penzionerski hotel, šta ja znam, tu vi smestite ljude, ja organizujem da se u salonu tamo stavi gdje će ljudi, da dotle smo se hranili kod njega, dolazili, što kaže, čoporativno, da se kod njega jede, pije i u tom deljenju hrane, ja sam video običnog čovjeka da deli cigare i to pitan ko je ovaj, kaže to je gazda. Onda ja upoznam njega i vidim da je to jedan divan čovjek, taj Slavko Rogulić. Tu smo mi bili dva dana, tri. Taman sam ja svestio vojnike u taj hotel, kaže Željko, Sanski most. Šta je bilo? Pada Sanski most. Teraj tamo. Mi tamo, dočeka nas predsjednik opštine, neki matori Čiča, i dočeka neki pukovnik Zeljaja. Kaže, tu gore jedno selo, probili su liniju i Željko Mihajla odmah pošli da izvidi. Mihajlo se vrati nazad i kaže, sa 50-60 ljudi zatvaramo tu liniju. I ja sa dva autobusa odvedem ljude gore, ostavim ljude, predam vojski, vratim se, zatvorim ceo grad i tu mi ostanemo par dana. A Željko se vrati u Banja Luku. U Prijedoru je bio pokojni Sima Drljača. On je tamo bio neki načelnik državne, šta je bio, ne znam. Inače, jako dobar čovjek i Srbin. I zove on, u stvari Željko zove, kaže, dolazi u Prijedor. Ja u Prijedor, sjedi Drljača, sjedi Željko, kaže, vidi, uzmi 10 ljudi i kreni put Bosanski Novi. Kaže, vojska je napustila Bosanski Novi i idu prema Prijedoru. Sve kupi i vraćaj nazad. Ništa, ja krenem prvu dvojicu sa golfom, uniformama, uzem golfa, njih vratim nazad u džip, zaustavim kamion, vojni sa 4-5 vojnika, okrenem nazad, nema bežanja i ja kupim ti koji su prvi pobegli, vojska je još tamo, ne znam ja, da gro vojske ide za njima. Nisam ja ni video kad je mene Željko obišao, on nije Kijac, nego Kicov neki zamenik, Ljuba Nećin. I još njih troje četvoro, obišli me i odšli napred. Jednog momenta počne neko pucanje. Šta je sad, majku ti jebe? Već sam ja skupio tu 20, 30, 40 ljudi, potvorio taj kamion, ono oružje, i već ti moji ljudi njih prate. Ja ono golfa sednem i ja napred. Očinu 2-3 kilometra, Bog te jebo, rulja vojske, ja izađem iz onog džipa,
kad ja vidim Željka okružili, Ljubana to gećima okružili, jebu majku, šta vi mislite kriminalci beogradski da vi nama komandujete, ko vam jebe mater, mi smo... Oho, šta je sad ovo? Šta ti da šamaraš nekoga? Au, sad ja uklavirim da je Željko nego ko šamario. Vidim ja da studenti djavo šalu. Ja onako na kvarnjaka, kako smo imali one naše oznake, na one ježeve, ja skinem srpska dočka garda i tigrovi u džep, skinem onu kapu, ubacim u ovoga golfa, heklera ubacim u golfa, uzmem automatsku pušku. Sad ja običan vojnik stoji sa strane. Ja sam išao na to da će Željkovo ipak poznanstvo, ipak je on komandant Arkan, da će to poznanstvo spustiti nekako loptu. Ali znaš kako je, vojska je to, ne moš ti verovati. Ženi, keru, milicioneru i vojniku, nemoj nikad verovati. Razumeš? Pijebeš mu mater. Trajalo je to gužvanje i psovanje još jedno 10-15 minuta i pada dogovor da ta sva vojska ide prema Prijedoru, a evo vama Bosanski Novi, taj Novi Grad. Novi Grad, takozvani Bosanski Novi. Dobro, odemo mi do Bosanskog Novog i sad ja usput pitam šta je bilo. Željko je takav kakav je. Drinsko-zvornička brigada je bila u tom Bosanskom Novom, Novigradu. I oni su jednog momenta rešili da napuste i da krenu. I to je došlo do Drljače, a komandant Drinsko-zvorničke brigade je bio pukovnik Andrić. Pukovnik Andrić. Posle sam saznao da je njegov načelnik štaba bio neki Obrenović koji je dobio 17 godina zatvora i šta ja znam. I kad su se oni, što kaže, sreli Željko od Prijedora, ovi odavde, ko ste vi, gde ste vi, ko je glavni ovde, kaže taj pukovnik Andrić, ja. Kaže njemu Željko, gde si ti krenuo, pičko jedna srpska, gde si ti krenuo, napuštaš grad i lupi mu šamar. Sad izvini, molim te, ovo je regularan pukovnik regularne vojske. Ko si ti, Arkane, da ga ti šamaraš, skoče ovoj vojnici, šta ti misliš ovo ono, međutim i taj sam pukovnik je, mante, čekaj, stani ovo ono, ajde, drži, ne daj. E to je jedini, posle sutra dan je odmah Željko, to, u to vreme je Lilić bio predsjednik države, sutra dan je Željko helikopterom pozvan u Beograd. I bio je dva dana u Beogradu, vjerojatno na nekom ribanju. Ej, ne moš ti šamarati, znaš, ipak su oni ovo ono. Beogradu su trebali ti tamo budale da ratuju, razumeš? I posle se vratio nazad. To je jedini, znači jedini je to sukob. Mladić jeste, nije prihvatio ta naša obeležja, ali je jedini to bio sukob na relaciji Srpske dočka garda i Republika Srpska, to je Vojska Republike Srpske. To je 95. 95. godina. Vojska Republike Srpske. Znači, nije bilo sukoba, to su laži. To sad, ljudi, događaju... to sad ljudi da bi ispljuvali tog Arkana, jer sad to, on više njim, nikom ne odgovara. Ali to, o tom događaju priča general Manojlo Milovanović kada kaže da je verovatno Arkan tom... šamarao i šišao pukovnika... Ne, ne, nije ga šišao. Vidi, priča za šišanje je neka druga. Štrbac, ovaj... Slavko Štrbac. Slavko Štrbac, on je to spomenuo, to šišanje i prvo mi smo se šišali svi. Zašto smo se šišali? Zbog higijene. Spavali smo po šupama i rupama. General je pričao da je ovo bio čin poniženja. Ne, ne, samo mu udario šamar, kako šišanje. Udario šamar. Šišao je vojsku Erdutu, šišali smo ove koje su dovodili. Da. Nismo šišali. Jer smo mi njima napravili šatore. Mi smo iz naše kasarne, iz Erduta, preselili se na Dunav. Kad smo predali ovome Martiću, Miletu, kad smo predali ovaj kasarnu Erdutu, mi smo se preselili na Dunav. Tamo smo imali 3-4 neke zgrade od tvrdog materijala. E onda su nama milicija iz Srbije počela da dovodi te
jadnike koje su kupili na drumu, nije vodio Željko. Dobro. A najveći krivac za dovođenje, ti ljudi, je Milan Milanović zvani Mrgud. Ministar. Pomoćnik ministra odbrane. To je jedno govno čovjeka. Sada živi na relaciji Beograd, Surduk, Krčedin. On je jedna slepčina iz palače koji je živeo sa ocom, materom, dvoje dece, on i žena i brat, znači njih sedmoro, su živjeli u 80 kvadrati kuću. On sad ne zna šta nema. On se nakro, on je bio u onoj aferi duvana, trgovali s duvanom, jer on je pomoćnik ministra. Ministar u to vrijeme je bio Stojan Španović, on je bio u Kninu, a pomoćnik ministra je bio u Vukovaru. Zbog gledalaca, to je Vlada Republike Srpske Krajine. Kada su počeli da vraćaju te jadnike koji su bežali s traktorima i ovo i ono, kad su počeli da ih vraćaju, nije ih vraćao Arkan, nije ih vraćao niko, nego vraćala milicija i onda je vruć krompir taj Milan Milanović, mrguto govno čovečije, on je rekao: Željko, daj ove ljude tamo kod tebe, pa će oni ići na ratište. Da. Kako ratište? Mene interesuje, kada do vas stiže informacija da pada Knin? Do nas je stigla informacija da pada Knin. Legija je ostao, na Kladuši gore, na Petrovoj gori, kada sam ja zbog svađe sa Frenkijem, to je fini jedan čovjek iz fine ustaške familije, on je poreklom Hrvat iz Dubrovnika, i ja sam jednog momenta na jednom sastanku njega pitao na Petrovoj gori: gospodine načelniče, ne mogu ga kazati pomoćnik načelnika, jer on je bio pomoćnik Jovice Stanišića. Ne mogu ga sad kažem, ej, pomoćniče načelnik. Gospodine načelniče, jer ja sam nekog Zumreta pitao kako tebi nestaju ljudi, ovo ono, i on kaže: kako je to pitanje? Ja kažem: gospodine načelniče, ja se vama ne smetam, ja vama se ne mešam u posao, ali imam jedno pitanje za vas. Kaže: koje? Za koju vi to državu ratujete? Kaže on: kako za koju? Pa za Srbiju. Pa kakve veze imate sa Srbijom? Kaže: kako? Pa vi ste Hrvat iz Dubrovnika. Jeste vaš stric bio u partizanima, ali vaš otac do 43. bio ustaša. To sam ja njemu rekao na Petrovoj gori, ali je tu bio Legija i bilo 10 mojih ljudi. Jebe mi se baš. Trezni ili pijani? Molim? Jeste mu to rekli, trezni? Trezan, potpuno. Ne, ja retko kad pijem. Ja se opijem jednom u godinu dana, jednom u dve godine, onda kad zaserem, onda pijam toliko zaserem da se pamti godinu dana, tako da ja ne moram budem pijan svaki dan. Ne, ne, prosto me čudi čime ste bili opijeni da drugom čovjeku srpske državne bezbednosti tako nešto... A što mu ne bi kazao? Čovjek nije ispalio metka. Čovjek je čorav, nosi naočar, nije ispalio metka. On je na ratište doveo jednu kurvu od 20 godina. Pa šta, mi nismo imali u to vreme alat muški, pa da mogli smo svaki dovesti po devojku. On je doveo jednu kuru tamo od 20 godina, ona je tamo glumila, nosila neki pištolj na Petrovoj gori, tamo u njegove kancelariji. Šta je on? Jovica Stanišić, gospodin čovjek, ja ne znam kako on tu džukelu primio da bude načelnik. Pa njegov čovjek od najvećeg poverenja. On. Da. Pa zato je tako i prošao. Vratimo se na pad Kninske. Zato je tako i prošlo. Vratimo se na pad Kninske krajine. Ja sam ustao i kaže meni Željko, kaže: idemo u Tenje. Šta ćemo u Tenju? Kaže: krajina pala. Odeo mi na sastanak u Tenje. Sad ne mogu setim koji je od oficira u to vreme bio tamo glavni. Kad smo mi ušli unutra, on pozdravlja gospodina komandanta, njegov je pratio, sete momci, kaže drugoj oficiri: krajina ne postoji. Kako ne postoji? Kaže: Knin, zapadna Slavonija, Knin i šta ja znam već šta je rekao, tamo je palo. Kako je palo? A ovi naši su bili u to vreme tu gore na Petrovoj gori. Oni se posle povlačili preko, baš preko tog Novigrada i šta ja znam. I to jako teško se povlačili. Ja sam posle i tu priču čuo. Sve što je u Iole
bilo pod rukovodstva. To je 3 dana ranije napustilo. Samo je običan narod ostao tamo. Pokojni Mile Novaković, koga je lično moja malenkost izbacila u Obrovcu iz kancelarije, jer ja sam 1993. godine bio komandant Obrovca. 1993. godine, januara mjeseca, mi smo otišli kad je pala Maslenica, 600 i nešto ljudi smo odveli tamo, tad je Pelević ranjen, tad je Kaljavi pogino. Mene je tamo neki komandant stavio, pošto je ne Benkovac, nego Obrovac, bio napušten. Onda smo mi sutra dan kad smo se u Benkovcu odmorili, krenuli smo put Belišana, Žegara i sretnemo tamo tu njihovu vojsku pijanu i šta ti ja znam, nekog majora Jovu Dopuđu, kojeg sam posle ja išamaro. Jovu Dopuđu sam ja išamaro. Jer mi kad smo njih sreli, da li u Žegaru, da li u Belišanima, to sad ja više ne znam, vidimo vojske kao kod mene u Sremu kad krave idu iz polja. Tako mi vidimo vojsku po ulici. Stane Željko s kolim, sa džipom, tad smo mi tog januara mjeseca dobili 11 novih džipova Pajera, bez tablica smo mi otišli tamo i sad idemo ujutro obilazak. Ja sam negdje pozadi, kad je on stao, izlazimo svi napolje, pita Željko, ko ste vi? Kaže, mi smo Obrovačka brigada, šta vi radite ovdje, ko vam je komandant? Kaže, evo, komanda nam je tu dole u školi. Aj sad, Željko dole i mi za njim, oficiri, jel, naš 4-5, ulazimo unutra, tu je sir, tu je pršut i tu je rakija. Naravno. A onaj ne voli piće, onaj u životu nikad zapalio cigaru, nikad alkohol u životu. Pomoz Bog, momci, Bog ti pomogao, odmah oni arkane, ovo ono, kao da s njim ovce čuvali, jel, momci, heroji, ratni, jel. Ej, dobro je, kaže, jel ovo voda, namazan Željko Baraba, razumeš? Ej, jel ovo voda? Kad on, šta je ovo? Pa kaže, rakija. Pa kaže, vama, sela padaju, gradovi padaju i pijete rakije. Jednu flašu o zid, drugo zid. Ne pune majku vam jebem barabsku postroji i sve. Šta, kako, gde je Obrovačka brigada? Gdje je taj Obrovac, evo tu dole, i on meni kaže pokojnom Šuci, uzmi, kaže, 30-40 ljudi, vodi Obrovac da vidi šta je. Odvojim ja tamo 30-40-50 ljudi, ja u jedan džip, Šuca u drugi, i polako, peške oni mi, ode malo napred, pa staneš, uzemo i par vojnika, i vodimo i dole. Kad smo mi, kaže, tamo su Ustaše. Mi Obrovac, ali to je rupa. Obrovac je dole negdje u rupi, u pisni maternoj. Mi u grad, nigdje nikoga. Par džukela ovih, seoski, dođova, jel? Kaže, oni su na Glinici gore. Ima desno put vode za Gospić, a levo neka Glinica, fabrika. Kaže, oni su na Glinici. Kažem ja, Šuco, uzmi 4 čoveka, ja ću uzeti 4 i idemo gore. Prva, druga, tu su serpentine, prva, druga, metak u cev, otvorite vrata, ako neko slučajno izlezite svi napolje, ti Šuke okreći i po vojsku, a mi prihvatamo bam, bam. Međutim, mi do Glinice odemo, vidim da tu nekad bila neka fabrika, izlupana stakla, nigdje nikoga, vičem Aderens, halo, ima li koga, Rafal, pustimo, nigdje nikog, bre čovječe, kakve Ustaše, nigdje nikoga. Ništa, vratim se ja nazad, tu vojsku smestim tamo u neke prostorije, tamo neka škola, šta je bilo, ostavim te moje vojnike i ja u Benkovac. U hotel gdje je komandant, kaže, u kasarni. Ja u kasarnu nađem njega, on sedi tamo s nekim pukovnikom i ja kažem, gospodine komandante, tako i tako, Obrovac je obezbeđen, ja sam na rasvrsnici, koja je glavni put, prolazi pored, tu sam stavio mrtvu stražu, stavio sam tako i tako
kamen ovde, ne kamen, kamenje ovde, ovde, da ono u cik-sak, da ne može. Prema Gospiću sam obezbedio, prema Glinici sam obezbedio. Kaže ovaj meni, jeste vi aktivno vojno lice, rekao momentalno aktivno vojno lice. A inače, od 66. do 68. u Bitolju bio sam trubetaš Kraljeve Kobile. Nisam bio ni desetar, pičku matro, ali već 3 godine traje rat, pola sam nešto naučio. Kaže o njegovom pisaru, deder kaže, kucaj odmah. Pukovnik Mihajlo Ulemek, Srpska vojska garda, bla, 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 komadant Obrovca. Idi, kaže, sutra u Knin, sve šta ti treba, pusti struju, vodu, vrati ljude, ovo, ono, znači, to je samo patka Hrvata da će napasti, ništa da pada to nije. Obrovac, da. I, dobro, vratim ja, odem u Knin, dogovorim se tamo sa Zdravkom Zečevićem, tada bio predsjednik Skupštine, da mi da naftu da pustim grejanje i to za vojsku, a tom Jovi Dopuđi naredim da vrati civile. Pošaljimo 2 autobusa da vrati civile u grad. Koji je došao nigdje nikoga? Jovane, zašto nisi? Kaže, ne mogu ja slušati svačija naređenja, ja sam ovde komadant Obrovačke brigade. Ja mu par šamara lupim. Pičko jedna, jebem te ustate, jebem, ko si ti? Pa ja napustio kuću, 2 dece, kafanu, kapital, radnju, ja sam tad radio neke gume i držao kafanu i šta ja znam. Ostavio, ti nikad taj kapital neš imati koji ja imam, mamu, tijebe, ja došao ovde, poginem, ti meni da... Tu ga ja i šamaram. I dobro, prošlo to par dana, sve sam ja to obezbedio, grad, sve to funkcioniše, čak sam i pekaru neku pustio i Stare Pazove, moj rođeni brat, pokojni Jova Šuša i društvo, 20 ljudi se skupili i dotrali 4-5 šlepera. Pasulja, krompira, brašna i šta ti ja znam. Za pomoć tim ljudima, ja to poslije delio po tim selima. Belišanima, Žegara i šta ja znam, po tim selima delio brašno. 2 šlepera i žitoprometa, Pazovačko došlo brašna. I ovaj... Tamo ja to sve obezbedio. Jedan dan, ona mala gazelica sleće pored hotela. A meni je kao ovaj, ta komanda u hotelu. Pošto sam ja uveo i noćne straže. Jedan njihov čovjek, jedan moj. Ne jedan, nego tako 10 ti patrola po gradu i svaki sat vremena, pošto je to januar mesec, svaki sat vremena ovaj, se oni smenjuju, dolaze ovde na čaj, pića nema, alkohola nema, ali je tu bilo kafe, čaja, sokova i šta ja znam, dolaze, tu se malo odmore, odspavaju, idu druga smena, treća i to ja nešto zaveo, ja sam gore sobe zauzeli par soba i za spavanje i sve to. Kome hotel treba, neće tu niko doći da... Od turista, jel? Sleće gazelica. Čujem ja dole, nisam vidio ko je izašao iz nje, onaj helikopter. Kaže, ne možete oružje gore. Malo te ne svađa. A ja naredio da niko kod mene ne može s oružjem. Nepoznat. Ne znaju oni ko je Mile Martis, ne znaju ko je Mile Novaković. Jednog momenta ulaze 2 čoveka u uniformama. Oho, vidim ja Mile Novaković, glavnokomandujući. On je sam sebi dao čin generala, inače on je potpukovnik JNA. Inače načelnik. I Mile Martić, jedna poštena srpska duša, ali glupavi policajac. Zamisli u svojoj glavi da će on biti predsednik države. Mile Novaković, načelnik Vojske Republike Srpske Krajine i Milan Martić, bivši policijski inspektor. Tako i tada je, pa posle ministar policije, pa predsednik države. Pa predsednik. Dobar dan, dobar dan. Pukovniče, na čega ovo liči? Mi da ostavimo oružje. Ja kažem, ja se stvarno izvinjavam. Momci nisu znali ko ste. Ali dobro, što sad? Čim siđete dole, uzmete vaše pištolje i zdravo. Šta će vam pištolje ovde? Evo ja ću moj da jebeš pištolj. Moj oficir Dulović, kako stoji sa strane, rekao, ajde momci, sete, šta ste popisali? Ne, ne, mi smo došli specijalnim zadatkom. Kakav je to specijalni zadatak? Mihajlo, ne, pukovniče,
Šta je to pre neki dan bilo ovde? Šta nije bilo? Šta nije bilo? Bilo je svašta. O čemu se radi? Kako je to šamaranje? A, onog majmuna dopođu, ja sam i šamar. Šta je problem? Ne možete vi, pukovniče, šamarati srpsku vojsku. Koja je to srpska vojska? To je pijanac, jedan najobičniji. Major Jova dopuđa. On je rezervni major. Major u rezervi. Inače tamo radi, ne znam, radi u nekom Tviku. Šta je Tvik, ja i ne znam, neka njihova firma. I sad, brate moj, kad je to došlo, do čega je došlo, on najveći čin ima, ti rezervisti su dobijali činove na vežbama. I on ima najveći čin i on je sad glavni u toj obrovačkoj brigadi. Ja ga vam ta pijandura. Alo, ja sam njemu dao na... Ne možete vi tako ono... Čekaj, stani malo. Sve što zdereš ovde. Dulović, otvori vrata. Otvori vrata. Marš napolje. Marš napolje, obojica! Ja sam isterao, žao mi sad, nisam znao da ćemo o tom diskutovati, ali ako, što kaže, da Bog, da se ponovo sretnem u ovom studiju, doneću vam lepo novine, gde piše pukovnik Mihajlo Ulemek isterao Martića. Ja sam njih dvojicu izbacio iz moje kancelarije. Mile Novaković, kada je bio pad Krajine, je sa tenkom pobegao iz Krajine, s njim u tenku je bila muslimanka. Živeo je do kraja života u Surduku. Taj Surduk selo, to je tu preko puta sad ovde vas, što kaže mi iz Srema možemo skelom preći na ovaj deo kod Čente, preko puta Čente je Surduk. Ovaj, to je 15 km Stare Pazove. On nikada nije došao kod mene u kuću, znao gde sam ja i šta, da kaže, ej, pukovniče, to je bilo tad, jer njega je bilo sramota. On je, ja sam njemu rekao, ti si samozvani general. Ti si samozvani general. Čak je bio pozvan ovaj, na jednu proslavu u Staru Pazovu i ja sam rekao, ima, pozovete njega, jebaću vam mater. To je jedna bitanga oficirska koji je tamo bio glavnokomandujući, ne znam ni zašto. A Beogradu je sigurno takav odgovarao. Dozvolite mi da kraj emisije posvetimo onome čemu šta sam najavio na kraju drugog dela. Kako je Arkan upoznao Cecu? Pa, ne znam ni on. To mu se nametnulo. Oliver Mandić je došao u Erdut da se žali kako njegova jedna draga koleginica je u Švajcarskoj, Švedskoj, u Švajcarskoj mislim da je, kod nekog muslimana, odšla da peva. I on je uzeo pasoš, ošišao je do glave, drogira je i ona tamo peva pod moranje. Već par meseci roditelji ne znaju za nju, ovo ono. Da li bi on hteo da učine, to je njemu draga osoba, to je jedna mlada devojka koja je počela sa 11-12 godina. Ne znamo narodne pesme, njega baš interesuju narodne pesme. Eto, kaže, da li bi Željko učinio da nekako nju otmu od toga? Željko kaže, nije problem. Željko je cijelu Europu obišao. Ako ništa, bar je sve barabe evropske znao i sve zatvore i to, ovaj, iz koje je izlazio kad je hteo. I dobro je što je to radio. Ovaj, koga je on angažovao, ja ne znam. Uglavnom su Cecu oteli od tog muslimana, s kojim se ona posle opet sastajala, jer ona je jedna divna devojka, ali za izbjegavanje, jel? I prebacili je u Austriju, Beč. U Beču je ona dobila onaj papir u jednom pravcu, pasoš, i ona je stigla u Beograd. Nije Željko tražio ni zahvalnost, nije Željko tražio sad da ona dođe, da se njemu nešto zahvaljuje i da ne znamo u ono. Mi smo imali neku svadbu nekog vojnika, ženio se i onda Željko je pravio tamo svadbu. To je svadba bila bez alkohola. Muzika, sve po redu, sve se tu jede, pije i šta ja znam, ali alkohola nema. I to je više ličilo na pederbal, jel? Sve vojnici... Ajde, nešto malo
mlada i s mladine strane, par ženski ako bude, šta ti ja znam, bilo je naši par ovih gardiskinja, 10-20 devojaka koje su bile tamo. Dolazi Oliver i dovodi Cecu. Ona dugu crnu periku, na njoj mršava, po meni ništa lepa, ništa zgodna. Vjerojatno nije moj tip žene, o ukusima ne treba razgovarati, jel? O pameti i ukusima ne treba razgovarati. Dolazi Oliver, stojim ja, Željko, bio je, njega se sjećam jako dobro, Vukašin Negić, on je bio predsjednik Mirkovaca i on je došao Željka nešto da zamoli, šta da traži, ovo ono, družio sa Željkom, dobar jedan čovjek, i sjećam se da je on tu bio, mislim da je bio i Steva Bogić, potpredsjednik vlade, jer znaš kako je, ajde kad se već slavi, dođite malo, jel, svi smo se mi družili tamo, dođite malo na Savlje i to, i Oliver dovodi Cecu. Znači, prva reč Željka Ražnatović Arkana je bila: šta si mi doveo tu kuru muslimansku? Gentleman Arkana. Arkan, koji me je tad iznenadio, jer ja sam jednog momenta, došli su neki troje, četvoro dovezli iz Beograda da se prime u gardu i Željko, sedimo ja i Cope i Željko meni kaže: idi primi ove barabe, vidi ko su. Svako je neku priču, došao je u gardu zbog patriotizma, idu pičku matru. Međutim, došla je jedna ženska, svoji 30 godina, letnje doba, njoj rukavi dovde zakopčani. Onako čudno gleda, znaš, nisam ja ni lekar, niti se ja razumem u te droge i u to, ali sam par puta imao u domu zdravlja susret sa tim drogošima. Oni imaju neke poglede izgubljene, šta ja znam. Vidim ja da ona, ja kažem: devojko, tebi hladno? Kaže: nije. Pa šta ti te rukavi zakopčani daj? Jel ti možda malo ono? Ajde, molim vas, ja sam se skinula već godinu dana. Čim sam ja rekao malo ono, ona: ajde, zasuci te rukave. Kad ona zasukla, ja to nigdje nisam video, to su, brate, ovake sve, kako se bola i jednu i drugu ruku. Kažem ja: napolje, kurvo, jedna drogirana, mamuti, jebe, marš napolje. Kad je on skočio: kako vi to, gospodine pukovniče, se obraćate jednoj dami? Jer žensko, za njega je, kao što je pešak u odnosu na vozača neprikosoveno lice, e tako je žena u odnosu na mušarca kod Željka. A šta mu je bilo kod Cece? Samo malo. Ja sam to samo slušao, tad sam video, stvarno. Jo. I sad kod Cece, valjda je to njemu musliman, droga. Šta si mi dovodio sa tu kuru muslimansku? Ja sam onako iznenadio, nije to njegov rečnik, kad je žena u pitanju. Ja sam onako iznenadio. Opet mislim u svojoj glavi: dobro je da si ti jednom posto muško, pička ti matra, ti pička matra, si posto muško i ti, da i ti jednom, znaš, onako bilo mi malo i drago što je rekao. Pa sad, ona je za mene kura muslimanska. Da mi neko kaže da ona morala da ostane tamo. Nije. Navodno njena je priča bila da se je prvo brizgavali drogu u jabuke, u banane, u pomoranđ, ona to voli, voće, pa eto, preko toga je ona se drogirala. Mani me, ko se još drogira s bananom i sa pomorančom? Drogiraju se lopovi u zatvoru im, dok nisu provalili ovi stražari. Čemu ti meni pričaš? Ma, htjela, brate, i da se drogira i da menja muškarce. Pusti me, bre, u pičku maternu. Dobro. Nedugo poslije toga osniva se Stranka srpskog jedinstva. Počinju sad promocije po Srbiji, počinju promocije po Bosni i sad lepo bi bilo da malo bude i te muzike i toga, jel? I ovi njega nagovore da on
uzme cecu da peva, ipak je ona, nije ona bila tad ime, već je ona bila zaboravljena. On je nju iz mrtvi vratio. On je nju iz mrtvi vratio. Ništa. Prva promocija stranke je, to mogu slobodno da kažem, bila u Staroj Pazovi kod Mihajla Ulemeka, to jest kod mene. Prva promocija stranke. Došla je ceca, došao Oliver Mandić, prvo su došli kod mene na večeru u kafanu i onda su išli u tamo neko pozorište, naše malo mi lepo pozorište u Staroj Pazovi. To je nekad bio slovački dom, pa su Slovaci su pametni ljudi, vredni ljudi i Slovaci drže do tradicije. Oni su tu napravili pozorište i stalno, mi tu i tamo, ali oni stalno imaju neka dešavanja u tom pozorištu. I u toj pozorišnoj sali je bila promocija stranke. Tu je ceca pevala i Oliver i šta ja znam. Ona je tada, dok su ovi večerali, ona i Oliver su popili dva sanduka piva. Ona džibri, tuče ga, ona Oliška pije. Oliška nikad nije prestala, ali Oliška, brate, moj muškarac i šta sad... ali ona ga daje po pivu, samo tako. To sam ja primetio, ali ajde, šta sad, jebe mi se. Dobro. Idemo mi u Banja Luku, smestili se mi u hotel, tu je i Željko, tu je Ceca, tu je opet svi rade, Rakonjac, ovo ono, Luka, Bojović i šta ja znam. Smestili se mi po sobama, jednom neko kuca, hajde slobodno ulazi, otvorena je. Ulazi ona. Ne znam ko je bio sa mnom u sobi, nije ni bitno. Jeli, Puki, možemo mi nasamo? Kako ne bi mogli, ajde, izađi napolje, ko je bio, ne znam. Ej, imam jednu molbu. Kakvu molbu? Možeš nešto lepo da kaže Željku za mene, brate, vidiš da mene jebe ni 2%. Pekan, sine, šta da kažem lepo za tebe? Cigaru za cigarom, a on to ne voli. On nikad nije zapalio. Pivo za pivom, on nikad alkohol nije popio. Nisam bio s tobom u krevetu, znači ne mogu te hvalim ni s jedne strane. Okrene se ona i ode. Stranka, što kaže, postala sve to, ali ona stalno, neka doktorica Đorić, je nju stalno vodala za sobom, i ona je non stop tu oko nas, sada prihvaćena zbog Olivera. Jednog momenta meni Rade Rakunjac kaže ovako. Znaš ti šta mi je rekla ceca? Nešto. Od tvoga komadanta napravit ću ovolikog čovjeka. Slušaj Rade. Ona je žitorađe. Drugo, brate, ona ima ciganske krvi. Njena baba je ciganka. Mama je polu-ciganka, ona je znači 25% ciganka. Alo, vlaška magija je, možda, ja ono, ciganka jeste. Kaka magija, mani mi u pičku, ali opet ja ono zajebam, znaš, vlaška magija. Možda bude svašta. Ja opet na neku zajebanciju to, jel? Dobro. Ništa se ne dešava što se tiče Erduta, ništa se ne dešava što se tiče ovoga, sve je to Beograd, Pazova, drž, ne daj. On tako ima običaj da me pozove. Obilić već osnovan, ovo ono, stranka radi šta radi. Telefon zvoni. Alo, idiote, šta radiš? Pita on mene, jel? Jel je znao da mi kaže, idiote, šta su? Šala, šala, idiot, idiot, jel? On je komadant, jeste on stariji od mene, ovaj mlađi od mene 5 godina, ali on je komadant, brate moj, niko s nije ljud, nije mi rekao, jebem ti mater i ovo ono, jel? Nego ono, idiote, kaži, šta radiš? Preko ništa. Ajde ulači se u Beograd. Sedem ja u kolo, sedem mlađi burazir sa mnom, pita me ko je, ja kažem Željko, šta je bilo, kaže da dođi u Beograd, ajde idemo zajedno. Odeo mi, ja u štab, je stigo, jesam, di ti auto napolju, seda iza mnom. Jedna ulica, druga, peta. Ja inače Beograd ne volim. Za mene je lep grad Novi Sad, za mene je lep grad Zrenjanin, jer ja sam seljački tip čoveka. Ja volim široke šorove. Ja volim ljude koji prođu pored mene,
da znam da je ovo i oca, da je ovo Mika. A ja tamo da mi svaki kaže dobar dan komšija, kakve su mi komšije? Ona desetom spratu. Kakve ste mi komšija? Jel? Zna se ko je komšija i ko je šta. Ja Beograd nikad voleo nisam. To je najveća septička jama na svetu. Taj Beograd. Ja njega nisam voleo i ja u njega idem samo kad moram. Samo kad moram. Evo ja sam sad rekao ovoj vašoj gazdarici, kad mi je rekao da mi objasni gde ste vi, koji da ćete doći, rekao preko Novog Sada. Bliže je preko Beograda. Bliže preko Beograda. Ali nastavite ovo sa cecom. I kaže on, vozi tamo, vamo, levo, desno, vodi me kroz neke ulice, upadam u jedno privatno dvorište. Mrak, kućica jedna, mi unutra, studio Marine i Fute ovoga, njihov studio. Nikad ja nisam vidio te studije i to je staklom obloženo, kavez jedan, okolo sve ono od jaja polepljeno, kaže da je to zbog zvuka akustike. I šta ja znam, akustike i toga, nemam ja pojma, kod da se ja. Kako smo mi ušli unutra, tako prekida se snimanje, ona skida one slušalice iz kaveza, prilazi meni, pozdravlja se, pošto zna burazera, prilazi burazeru, pozdravlja se i seda Željku u krilo. Ja gledam. Sad izvinite i vi, i nek izvidnu i gledaoci, i svi, ja sam takav, moram da kažem od reči do reči. Kažem ja, od kada ti jebeš to krokodila? Hajde, kaže, ćuti, bit će i svadbe. E, rekao, samo ti to treba. Nije prošlo par mjeseci, on pravi svadbu. To je njegov najveći neuspeh u životu, to je najveća glupost koju je, ja čak mogu sebi da dozvolim da tvrdim u ovom vašem studiju, imam neki osjećaj da on nju nije oženio, da nije upoznao, da bi on danas možda bio i živ. Jer ona je jako brzo, kad je postala gospođa Ražnatović, ona je jako brzo svo njegovo okruženje, a to su bili pravi momci, taj Luka Bojović je svakog momenta bio spreman za Željka da da život. Taj Luka Bojović, ja imam osjećaj, iako je voleo svog oca Vuka, da je više voleo Željka nego Vuka. Taj Rade Rakonjac je voleo Željka strašno. Taj mali Peja koji je pokojnik, Mulaka Crna Zemlja, general, taj Peja Puškar, visoki, to su sve ljudi, taj Stojke, to su sve ljudi koji su njega obožavali, koji su bili spremni za njega da poginu. Ona je njih sve oterala. Ostoje. Ne mogu ja da kažem da sad taj... evo vidi, sad ne možete setiti što je ostao, što je pucao na Zvonko Matejić, da je on nesposoban momak. Ali on bio mlad momak, on je malo bio u toj našoj gardi, možda 6 mjeseci, 7, bio mlad momak. Ona je njega ostavila zato što vidi da on, znaš, kako mu se kaže, tako je. Već ovi su sa Željkom i odlučivali o nekim stvarima i diskutovali i ona je tu sebe već onako videla ugroženom kad su oni pored njega. I ona je njih odjebala, oterala. Oni nisu više sa Željkom mogli da priđu, da je onda. Jednostavno, odbila je sve prave ljude od njega. Dovela tu njenu sestru, koja ne košta 2 banke, dovela mama Miru i pijanog tata Slobu. Sloba je jedan notorni pijanac, on je bio čak i u zatvoru, on je trgovac po zanimanju, on je bio čak i u zatvoru za proneveru, razumeš? Mi kad smo ošli na svadbu, ti kad živiš u Somboru, u svakom gradu i u svakom selu na ulasku i na izlasku su naši dragi Romi, to je Cigani, je li tako? I sad ovi naši Cigani ovdje baš po Banatu koji su po inostranstvu, i svi kakve su kuće napravili. Vide se iz daleka, to su orlovi, tigrovi, čuda, šta ti ja znam. E takva je kuća Cece Veličković u Žitorađi. Sa orlovima i tigrovima, Ciganija, bravo! Čim je prošla svadba,
Željko je poslao čoveka, neki Saša, dizajner su ga zvali, idi, kaže, skidaj ono, idi radi tu fasadu, a to liči na nešto, majku ti jebem i tebi i orlovima. To je ciganija u Žitorađi. Ali ona danas je srpska majka. Da ljudi znaju da ti njeni fanovi, ne znam šta to znači fanovi, a to mene ne interesuje, ti njeni ljubitelji njene muzike i njeni, ajde kažemo, fanovi, da ja to uzmem tu reč, da oni znaju ko je Ceca. No ne bi niko došao na njen koncert, brate. Pa mi imamo divni pevača, mi imamo divni pevača. Gospodine Ulemek, osjećam da smo na pola priče i da imamo mnogo toga da ispričamo našim gledalcima i o braku Arkana sa Cecom i o životu Arkana posle rata i oko njegovog ubistva i oko političke i državne pozadine. Mogu samo te prekinem sekundu, da te prekinem sekundu. Naravno. Aj mi sad objasni, ti si pametan, mladi, školovan dečko. Ajde ti sad jednoj matoraj budali, glupoj, zarđalo da objasniš kako to. Da baš tog momenta kad su oni sedeli tamo, a to se ponavljalo više puta da sede u separeu, a za mene je separe kad bi sad ovde bile, pa nešto ne može niko da mi dođe iza, to je za mene separe, a ne tri fotelje na sred sale. Kako baš tog momenta kad su ušli Gagi, Miki i Gavrić i kažu da je još jedan tamo ušao, ja ne znam, kako da tog momenta kod Cece u butiku nastane neka tamo frka i svađa i ona sa Matej Zvonkom odlazi tamo, ovi se vraćaju i pucaju svaki u svog čovjeka. Kako se to desilo? Ja mislim da je to odgovor iz prvog dela naše emisije, to je onaj nevidljivi potpis države i državne bezbednosti. Hvala vam na ovom razgovoru i nadam se da ćemo ga nastaviti nekom drugom prilikom. Da, da, Bog. Nekom drugom prilikom. Hvala vam. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Nadam se i znam da vam je bilo interesantno. Zato ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće subote. Bez ustručavanja.